Ćao svima. Evo danas ćemo pričati o zaštiti prozora, tačnije zaštiti drevenih prozora. Ovaj prozor je star nekih 8-9 godina. Znači ja sam do sada koristio ovde običan transparent neki silikon koji posle nekih dve zime više nije vredeo ni za šta. Tako da sam odlučio prošle nedelje da s polja, kao što se vidi, znači prelakiram opet sa sa farbom koja u sebi ima vosak kao dodatnu zaštitu, jel te? I pre toga sam skinuo znači ovaj stari silikon. Kao što vidite, stavio sam znači novi i posle ovaj deo prefarbao. Za sve one koji hoće, odnosno koji budu hteli da ovo rade kao što radim i sad ja, treba da, mora da zatvorim prozor jer ulaze mušice kao šašove, moraju da obrate pažnju sledeće. Kao što se vidi znači, na ovom starom unutrašnjem znači, delu, da je ovaj silikon već odradio znači, svoje, počeo da se buđe i tako dalje. I onda sam ja, pošto nisam znao, kao što vidite, ovo je loše urađen vakum u staklu, te je unutra kondenzacija vode, odnosno unutra nije to odrađeno to kako treba, no nebitno. Sad sam teo da vam kažem, znači ako se odlučite da menjate znači, ovaj silikon unutra, morat ćete da odrešite kesicu i da platite, znači, da kupite ovaj Sikaflex 11FC. Znači, zapamtite, Sikaflex 11FC. Ja sam lično zvao, znači, Siku Beograd, objasnio, obrazložio problem koji imam i oni su mi ljudi rekli da njihov proizvod, znači, taj Sika je Sikaflex 11FC, koji trpi izuzetno hladnoću i vrućinu. Tako da sam ja na jednom drugom prozoru tamo to radio pre 3 godine i nije mrtvo. Evo ja sam sada znači skinuo ovaj stari, kao što se vidi ovde, nadam se da to vidite. Skinuo sam znači ovaj stari silikon. On je bio znači kao ovaj ovde. Tako da to sam skinuo, sad ću da zaštitim sa trakom. Znači, s ove strane tamo i odavde nekih 5 mm pa na gore. Znači, samo je taj jedan mali deo ću da ostavim. Izmažem sa silikonom, prođem rukavicom, skinem traku i to je to. Znači, ponavljam ponovo. Za drvene prozore, za spolja, a najvažnije, za unutra, a najvažnije iz spolja, Sikaflex 11FC, znači silikon, koji je baš za tu namenu. On je nekih 750-800 dinara, jeste možda malo skuplji u odnosu na ove ostale, ali je kvalitetan. Ima ga u većini boja. Znači, brown, tamna, brown, crna, siva, bela i tako dalje. Znači, ima za sve boje prozora. I to je to. Svako dobro, prijetno.